Vučić, najavio sam povećanje svih robnih rezervi. Manojlović pali vatru, poziva na blokadu na dan sabora svih Srba. Druga strana izbora, Srbi vole doktore političare. Andreas Šider, Vučić da odluči da li će uz Evropsku uniju ili uz Rusiju. Opozicija u Nišu brani pobedu. Ovo su naslovi na naslovnim stranama današnjih dnevnih novina. Njih ovoga jutra prelistavamo i komentarišemo u društvu novinara Slobodana Stupara. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Dobro jutro, hvala vam na poziv. Da. Imaćemo danas sastanak opozicije u Nišu, kao što je bilo reči i u prethodnih nekoliko minuta, a u 10 sati, a do tog vremena bi opozicija trebalo da se odredi o predlogu Sava Manojlovića i pokreta Kreni promeni, da se krene u građansku neposlušnost, mada smo već videli šta je opozicija imala da kaže. Nismo se organizovali, otkud sada to? Neki kažu prevashodno predstavnici Demokratske stranke, pa mi smo to pozivali izlaženje iz parlamenta, iz institucija još nekoliko meseci ranije. Otkud sada ovaj potez Sava Manojlović? Logično je da nakon ovih izbora koji su bili 17. decembra i sad 2. juna Vučić pobeđuje. Kako pobeđuje, da ne ulazimo sad u to. Ali mi ostajemo jedina država na hiljade kilometara oko nas u kojoj imamo jednog vođu i jednu partiju na vlasti. I to svuda. I u najmanjoj opštini i mesnoj zajednici je SNS vlast. To je onda totalitarna država. I to je inicijalna kapisla na koju se pozivaju ovi iz opozicije. Kažu, pa ljudi, ako ništa drugo, sramota je. A gledam sinoć na TV dnevniku, to je Vučićev TV dnevnik ili je TV dnevnik, pa Vučić došao, to više ne mogu da razlučim. On nije spreman da da ni jednu mesnu zajednicu. Dakle, on je spreman da brani svaki deo Srbije da bude samo on vladar. To je srednjevekovni pogled na državu. Država nije privatni posed. Izađimo iz feudalizma. Evo, govorim sve neke elemente koji jesu razlog, između ostalog, za razmišljenje o tome da se ide u građansku neposlušnost i da se pošalje poruka da Srbija mora biti normalna država. A da li ste očekivali, evo, kažete, dakle, ne odstupaju ni makac, što bi se reklo. Juče je predstavnik Demokratske stranke Mihajlo Gavrilović je govorio o tome da je možda negde očekivao da će sve ono što se dešavalo u decembru da malo promeni narativ kod naprednjaka, prevashodno kod Aleksandra Vučića. Jel ste očekivali da će ipak malo popustiti, da će postati svestan nivoa krize koja je nastupila i da će uraditi malo da bi se, eto, sve, da bi se nekako stabilizovalo stanje u zemlji? Dugo radimo ovaj posao. Vučića znam kad je počeo, kad je bio klinac. Znači, 30 i kusur godina ga znam. Znam ga kad je došao na vlast. To je rigidan tip koji ne prihvata poraz. On ne može da zamisli da negde bude poražen. On će, pa pogledajte, mi imamo izbore, to su stalno ta neka takmičenja, neki sprintovi, neki maratoni, ne znam, nije. Mi smo stalno u predizbornoj kampanji. Jel? Šešelj je mi rekao još pre 30 godina, vidiš ovog mog, misleći na Vučića. On kaže, on sve pare potroši na neke knjige u kojoj se govori o manipulacijama medijskim i ovo i ono. I Goebbelsa kupuje, kaže, ko muta. On ima sve Goebbelsove knjige. Dakle, on se time bavi, manipulacijom. I da, i šta mi je rekao? Rekao mi je da ja imam 10 televizija, ne znam koliko baš reče, ja bi tebe sad ubedio da je dan, a ne noć. Znači, on je već tad osetio ili prepoznao moć medija i zato sve vreme drži sve medije i ni jednom se ne usudi da da intervju meni ili ne znam ni ja, kolegi Gligorovu, Georgijevu i tako dalje i tako dalje. Zašto ne da? Čega se boji?
A koliko mislite da u ovim trenucima on realno sagledava situaciju i da li naprednjaci... Nije realan. Da li naprednjaci sada imaju razloga za sreću i radost? Da li su svesni da su na mišiće ovo postigli i s druge strane, kada pogledamo, evo malo prespomenuo smo matematiku, ali kada pogledamo matematiku, izborne procente u decembru i sada. I kada pogledamo kako sada izgleda ta koalicija, dakle sada je Srpska napredna stranka, više nije samo Srpska napredna stranka, tu je sada i SPS i Zavetnici. Kada se sve to sabere, naprednjaci imaju pad, bez obzira što imaju rast i pobedu, što se tako vodi. Pa da li su svesni toga? Da li su svesni da moraju da naprave neki sljedeći korak gdje će malo, uslovno rečeno, olabaviti, da bi možda nešto povratili? U Srba se, kad neko olabavi, to ocenjuje kao slabost. Znate, neko malo popušta, a slabije. Mi volimo čvrstu ruku. To je u vreme Miloševo bilo. Je se narod buni? Kaže, buni se. Šrafi. Je se banor? Opet, što buni? Buni se. Pritegni. Sljedeći put pita, šta radi? Ćuti narod. Puštaj, kaže. Puštaj. I tako dalje, i tako dalje. A zar ova abstinencija, zar ova onako jedna indiferentnost ne može da se čita kao to da narod ćuti, da je narod došao do tačke pucanja i sad više se ne buni, trpelji? Ničija ne ide na vodu do veka, što kažu. Ćup se jednom razbije. Mi živimo u jednopartijskom sistemu što je neprirodno. Fingiramo demokratiju. Naše institucije piše sud, a nije sud. Piše skupština, a nije skupština. Piše policija, a nije policija. Piše vojska, nije vojska. To su privatne vojske. Imamo jednu novu elitu. Poslednjih 10 godina pod Vučićem je stvorena potpuno nova elita. Apsolutno nepismenih, apsolutno bezočnih i beskrajno bogatih ljudi. Mi imamo nekoliko milijardera u dolarskim i evropskim valutama. A da ne govorim koliko imamo milionera. To je jedna potpuno nova klasa. Vrlo rigidna, primitivna. Oni zidaju, grade, peru pare od droge i tako dalje. U šta je uključena sve i državna bezbednost i tako dalje. To je društvo na nizbrdici. To je privid dobrog društva, naprotiv. Ja se bojim da mi, da se ovo neće lepo završiti. Znate, balon će da se... Šta vas brine? Mi smo okruženi sa sviju strana, što bi rekao Radovan III. Bilotićima i ne znam svim ostalima. Nismo mi na Pacifiku. Ovdje imamo Bugare, Rumune, Mađare, ne znam nije ove oni. Oni nas svi gledaju i ja komuniciram s ljudima i oni nas već neko vreme žale. Žao im je što je Srbija takva. To je potpuno drugi narativ od onoga što govori predsjednik Srbije. On kaže svi zavide upravo Srbiji zbog razvoja, zbog naoružanja, zbog toga što je govo... Pozovite njega i mene u studio pa ćemo razjasniti priču. Vrlo lako. Mislim da će gospodin Vučić biti vrlo, vrlo miran kad mu budemo brzo zagovao, zašto nije u pravu. Da, koliko, da, kako vam deluje taj izborni dan? Evo kažete, neće se ovo lako završiti. Mnogi su ocenili upravo onaj izborni dan tako. Mnogi je taj izborni dan naveo na takva razmišljenja. Taj nivo ostrašćenosti, suprotstavljenosti. Pazite, mi stalno proizvodimo, odnosno vlast proizvodi sukob. Prave se spiskovi po kućama, to ste vidjeli. U spisku piše nije naš, on je protiv nas, on je ovo, on je ono. Spiskovi jako liče na spiskove koji su rađene 30. godina u Nemačkoj. To je Goebbelsova ideja. I ti spiskovi jednog dana mogu biti korišćeni i narod se plaši. Nismo mi od naroda, nismo mi od naroda koji su preterano hrabri. Svak misli o sebi, o svojoj porodici. Ako me stavljaš na neki papir i tamo pišeš nije za nas i ovo i ono, otkud ja znam šta može se dogoditi jednog dana? A drugo,
ti ako si na vlasti, a s ove strane tinja jedno nezadovoljstvo, tinja, pritisci su naravno s polja veliki, ne može Srbija biti jednostranačka, naš vladar ne prihvata nikakvu podelu vlasti, ni sa kim, evo ja mu predlažem da prekine s tim i počne da sarađuje sa opozicijom. Da li je u tom stanju? Pa nije. I to je medicinski problem već. Kad ste spomenuli medicinski problem, hajde da spomenemo doktora Dragana Milića, koji je, evo, svi kažu, najveće iznenađenje ovih izbora. Kad ste malo pregovorili podele i o toj novoj klasi koja se formirala, upravo doktor Milić kaže, ali tu grešku, tu katastrofalnu grešku, kako kaže, pripisuje opoziciji, jer je, kako on kaže, potencijalne birače naprednjaka neprekidno godinama terala od sebe praveći podelu na njihove i naše. Ko je odgovoran? Jer, kaže, posle ljudima koji su imali dileme da li da se udalje od SNS-a, nisu dozvoljavali da pređu preko druge obale i bez tih ljudi nećemo postići taj rezultat. Tako je. Što nam je situacija u Nišu pokazala? Pojavio se kandidat koji je prihvatljiv jednima i drugima, koji nije govorio naši i njihovi, nego je govorio Niš, mi moramo da se brinemo o sebe, manite se Beograda. Ko je pravio tu podelu? Ko je odgovoran za tu podelu? Uvek je odgovoran onaj ko je vladao. Ti si vladar, ti si bio dužan da medijski i na drugi način, posebno svojim svakodnevnim komuniciranjem sa narodom, stvari spuštaš na najniži nivo. Ne postoje ovi i oni. Ti si predsjednik svih građana Srbije. Tu je ključni problem. A šta je opozicija mogla da uradi? Šta treba da uradi kada se formira tako? Na koji način da priđe ljudima koji jesu naprednjaci, koji jesu glasači napredne stranke, ali da proba da ih ubedi da može i drugačije? Ovde vlast od 1941. ne dozvoljava postojanje opozicije. E sad, došla je 90. godina, pao Berlinski zid, moramo i Srbija je morala u višestranački sistem, ali je slučajno došlo i do rata. Pa nas je to malo prikočilo, jel? Pa je onda se dogodilo što se dogodilo, izgubili smo sve ratove i ovo i ono, bilo je neka opozicija preuzela vlast, pa bilo 12 godina. I šta se onda dogodi? Onda se dogodi jedan, što bi rekli mangupi, retrogradan proces. Mi se ponovo vraćamo na jednostranački sistem. Što kaže profesor, trenutno stade i mozak, rano je jutro, kaže, u stvari rekao je svoje vremeno, ako radikali jednog dana dođu na vlast, nema izbora više. I tačno je tako. Mi nemamo izbore od 12. godine. Mi imamo izbore, po znacima navoda, imamo u stvari izigravamo izbore, a unapred se zna ko je pobedio i taj što sedi tamo i odlučuje ko je pobedio, je već tamo napravio ko će kako da vlada ovde, kako ovde. Opozicija služi kao ukras i kao slika za ove napolje. Kaže, pa vidite, mi smo više stranački. Pogledaj koliko opozicije. Jel imamo medije? Pa imamo enoga Nova, enoga N1, enoga Danas. Tako se Milošević vadio pred ovim strancima kad je objašnjavao, kaže, evo gledajte kako mene Koraks crta. Ovi su valjali od smeha kad su gledali Koraksove karikature gde Mira Marković kipi malo noga preko cipelice, što je nju jako nerviralo i tako dalje. Da. E sad, kažete da je sve završeno, da je sve podele, mislim da je praktično Srpska napredna stranka završila ovaj izborni proces. Da li je realno onda moguće da opozicija odbrani rezultat? Ne znam da li je sve završeno. Nije sve završeno ni 17. decembra, a nije sve završeno ni 2. juna. Da li mogu ti principi o kojima govorite i koji se vešto... Ovo je lonac, takozvani pretislonac, mi smo ga nekad zvali kad je bio, pod pritiskom, jel? Ekspres, da. Sve može da eksplodira. Bukvalno sve.
U tom smislu, koliko mislite i koliko vidite u onome što predsjednik Srbije govori svesnost o tome i koliko je svestan da ne može da se... Šta bi bilo da opozicija u Nišu ne uspe da formira vlast, već da to urade kao što su i najavili Srpska napredna stranka? Koliko to može da bude tinjajuća? Ja sam juče, sinoć, razumeo Vučića da on neće dati Niš. Dakle, on razmišlja na način hoću li dati ili neću dati. A ne da li je opozicija pobedila ili nije pobedila. Znači, moja volja je zakon. Ali šalje pomirljive poruke. To je rekao i u izbornoj noći. Razgovarajte sa doktorom Milićem. Ma okej je to. Razgovarajte SNS da razgovara sa doktorom Milićem pa da... Malo korupcija, malo ovo, malo ono, pa da Milić bude naš, da ga malo zaprljamo i on je gotov, jel? To su stare šeme, ima to u svim knjigama koje Vučić čitao unazad 30 godina. Ali mislim da taj model koji sam sinoć video u TV dnevniku, jel? Da on i dalje odlučuje ko će da pobedi, ko neće da pobedi, da je stvar njegove dobre volje, hoćeš li ti pobediti u Nišu ili nećeš pobediti, što je naravno imbecilno, jel? Što je na nivou deteta od 12 godina. Tu je problem medicinski. I tu bi sa doktorom iz Niša mogli da popričate na tu temu. Da li naš predsjednik može da evoluira do varijante u kojoj će se odlučivati povodom odluke nacije, a ne povodom odluke lidera? Da. Evo, kad spominjate doktore, Blic se bavi drugom stranom izbora, pa kažu Srbi vole doktore, političare. To smo pokazali u prethodnom izbornom procesu, doktor Nestorović. 90. godine prvi izbori. Polovina poslanika su bili ljekari. U prvom sazivu višestranačke skupštine Srbije. Sve sam lekar. Jedino njima verujemo. I tad, ne, ne. I tad sam se razočarao u tu struku. Zašto? Pa zato što su skloni korupciji. To je ključni dokaz da su skloni korupciji. Šta je ključni dokaz? Što su završili u politici? Što si u vlasti. Što si u vlasti. Pa ti onda moguće, a ti ako si u SPS-u, pa ti si direktor klinike odmah. Još i poslanik. Ti si šef više klinika i tako dalje. A ako nisi u vladajućoj stranci, pa Boga mi... Možeš u babušnici možda još da nađeš mesto lekara opšte prakse. Znate, tako, mislim, Nušić je o tome pisao, Radoje Domanović je o tome pisao. Pa dobro, postoji fascinacija lekarima. Žao mi je što je tako. Što lekari moraju da budu uz vlast da bi... dobili, ne znam, nije ovo ili da ne znam, da bi im klinika bila ova. Ja sam... Ali evo, imamo sada primjer da nije. Bio sam u bolnici, na operaciji, hitnoj. Ja kad sam ušao u tu bolnicu, kad sam vidio, to je najveća naša bolnica, klinički centar, ja kad sam vidio u kakvim uslovima ti ljudi tamo rade, u kakvim sam ja uslovima zajedno sa ostalim pacijentima, nas 12, bili u sobi, koja je, zgrada je napravljena 24. godine od 1924. godine od ratnih reparacija koju je platio Beč. To su plafoni od 5 metara. Ali samo je krečena zgrada unazad 100 godina. Nisu promenjene one ključne stvari, a to je, ne znam, nija struja, voda, ovo, ono. Operacioni sto na koje su me doneli, sećam se. Pa ja mislim da je stariji od mene. Što je tužno. U društvu u kome se budžet iz budžeta za školstvo i za zdravstvo daje sve manje i manje, to društvo nema perspektivu uopšte. Daje se manje kada su u pitanju ljudi, ali kada su u pitanju investicije, to je nešto na čemu je počivala pređašnja kampanja u decembru. Tada se govorilo o bolnicama i ono što je negdje bila strategija naprednjaka je upravo to, da se u svojim predizbornim spotovima hvale infrastrukturnim projektima. Jedno su predizborni spotovi, ali idite po bolnicama. Jedno su kulise, a drugo je prava scena. Kulise ovako pipnete, one se sruše.
E, takve su i naše sve investicije. Znači, moramo, pa ne znam, ne živimo na pustom ostrvu. Obiđite svet oko nas. Pogledajte kako izgleda saobraćaj, na primjer, u Hrvatskoj. Kako izgleda danas Bukurešt. Kako izgleda Temišvar. Temišvar je lepši 10 puta od svih naših gradova. A ja znam taj Temišvar, znam tu Rumuniju. To je beda. Mi smo stalno govorili, jao, nemoj, kaže, Rumunija, ono je tuga, beda. Pobeglo, svi su nam pobegli. Zašto? Pa zato što se naši vladari nikako ne mogu da nauživaju apsolutne moći. I naravno, pljačke. I hajde samo da se osvrnemo na ono što će uslediti za vikend. Svesrpski sabor, Kreni promeni je za taj dan zakazao potencijalnu blokadu. Odmahujete rukom, zašto? To je strada najobičnija. Najobičnija je strada. Tu će biti patrijarh. S kojom svrhom? Par, verovatno će biti ovaj vladika Bački, Irinej, moj vršnjak. Biće još par tih iz Udbe koji će se tu poslagati. Oni će kao da misle o svem srpstvu i o, sad se ne govori više Velika Srbija, nego se govori, kako se ono govori? Srpski svet. Srpski svet, što je van pameti. Ne može 21. vek i to već četvrtina prošla. Mi razmišljamo i dalje u kategorijama srpski svet, svi Srbi u jednom, pa makar pod samocrkvenom. A crkva nam otišla u KGB, otišla u Udbu. Tužno. Da. I vidim da ste gledali juče predsjednika... Znate, previše poraza nas ubija u pojam. Da, za kraj vidim da ste gledali juče sinoćnje gostovanje u drugom dnevniku RTS-a. Tada je ponovio da javni servis... Jer da nisam gledao... Ne biste mogli da budete ovdje. Dobio bi žuti karton negdje. Da, da, javni servis, on je rekao da javni servis favorizuje opoziciju. No da, fenomenalan. Da. Da. Čemu služi ta rečenica? To malo pravo što ste govorili. I ti govorili. Kaže, on tako kaže. A vi kažete, pa vi govorite laži. Pa nije to istina. Evo, pitamo kamermana, je li to istina? Pa nije. Kako smete da govorite na televiziji pred 5 miliona ljudi takvu jednu laž? I šta bi vas sa Vučićem? Zvrvoljio bi se, ja mislim da bi se pokupio i izašao iz studija. On ne može da istrpi da mu neko kaže da laže. I to javno pred televizijom. I to je naš problem. To je naš problem što nemamo jakog čoveka, mentalno jakog, politički edukovanog, kulturološki također edukovan. Je li išao kad neko od njih u pozorište? Pa beže od pozorišta ko đavo od krsta. Je li čitao nekad neku knjigu? Nije. Zašto mislite da beže od pozorišta? Pa nikad nisu ni išli u pozorište. Kad su morali sa školom, bežali su. Pozorište je iluzija, a oni ne vole to. Tamo neki glumci nešto ovo ono izigravaju, što kažu. Ima previše očiglednih metafora. Jako je teško u 21. veku objašnjavati da je neophodno da postoji knjiga, da postoji pozorište, da postoje civilizovani ljudi, da ljudi koji znaju strane jezike i tako dalje i tako dalje. I da lepo koriste eseg kad ručaju, a ne s kašikom. Adam Michnik, jedan od najvećih protivnika komunizma u Poljskoj, je nakon pada Berlinskog zida bio u Beogradu. I on i ja smo se nešto družili 15-ak dana. Dugo je vremena proveo u zatvoru. I kad god poručimo neko jelo, on jede kašikom. Ja posle nekog vremena pitan, što jedeš stalno kašikom, imaš viljušku i nož? Joj, kaže, to mi je ostalo iz zatvora, jer tamo nema viljuške i noževa. Ima samo kašika. Ne možeš da se povrediš. I ne možeš nikoga da povrediš. E, na to figurativno ličimo mi danas. Hvala mnogo, gospodine Stupar, što ste ovoga jutra govorili za Probudi se.